Én a hatalmam tisztelet mindenkinek, és örülök, hogy ezen a helyen magukkal együtt vagyok. Ráda Kápori Szárála Bosznai Hercegovina diplomilenék a Novista Majka Troje Djece, supruga direktora BIH i 50 godina života i 15 godina mreža marketingu. Ráda Kápori vagyok a direktor Bosznia Hercegovinának a felesége, nagy sikerekkel jövünk és erről fogunk majd mesélni. U prethodnom životu u klasici imala sam više nego što je običan čovjek imao. Meglepevljenje vagyunk itten. Imali smo uspješne karijere, mogućnost da još napredujemo. Zamisli karijerinki šlo. Dvoje djece, kuću, auto. Van hazom, kvotom, pense. I šta još treba za jedan običan normalan život? Ja sam bar tako mislila. Mi gledamo na vige kelemoš normalni šiletec. Onda nas pozove prijatelj da čujemo jedan međunarodni projekat. I šta ko beritnika vela nazad kezi projektumba. Radla se o EMEJ-u. A legnagyobb munkám ezelőtt volt az EMEJ. Ja sam kolerik, razmišljam srcem, a ne glavom, i sve mi se to svidjelo i odšla da vidim veću sliku posla u Zagrebu. Nekad se ta sobio tam insert, kao dugozni nam fizikalno. Čula da ga vidam i pričao o vremenskoj financijskoj slobodi. Halo tome ste mešite o onjogih fugatranšigre. I tek sam tad shvatila da ja ono što imam nije dovoljno da čovjek bude slobodan, sretan i zadovoljan život. Žadila to bi ozio za nekim kvon, pa znamo li ne osoba čarko. Vratimo se kući i odlučimo da napravimo biznis s mrežom marketinga, a ne samo da ga radimo i da nam to bude hobi ili neki dodatni posao, već da napravimo to što smo odlučili da radimo. Ozio da tim kiše odgoj tretni konjar bi nam čak je mali hlad teš uzatet i pitim ga nam čojati uzatet fogun kad bi li vidio. Ono o čemu su govornici na seminaru pričao, ja sam to osjećao u svom životu, ne imati dovoljno vremena za sebi i za svoju porodicu. Ezt, amit mindig meséltek ezeken a szemináriumon, hogy az a szabadság nekünk nem volt, meg mit nem volt időnk a családunkra. Mit kell változtassunk az életünkben? De promjenim i kvadrant protoka novca i mjesto gdje sam bila i gdje želim biti, a to mi je mogao dati mrežu marketing. Az iskolázatásom megadott, ugye az nem adta még azt, amire vágtunk és amire akartunk. Radili smo uporedo part-time plašni posao i mreži marketing godinu i po dana. Másfélig csináltuk a klasszikus üzletet és az EMEJ-nek az üzletet is. Dostigli primanja iz dodatnog biznisa, ali to je u stvari bio glavni biznis samo koji se radi uveče, klasiku sam već oteljavala. I šlošao nas klasiku šizlet surut HTV-a i šao sam o marketing, a mi činatnog oskazet filmuka. Odlučili smo prije 13 godina da napustimo svoje klasične poslove. Ja, diplomirani ekonomista i muž magistar političkih nauka. Ennyi év után döntést hoztunk arról, hogy ezt a klasszikus üzletet mink abba hagyjuk, és ebbe belekezdünk. I da odlučimo i donesemo odluku da mreži marketing bude naš stil i način života i nešto što ćemo raditi čitav život. I što döntést hoztunk arról, hogy az ember és a marketing lesz az a fő célunk és életmódunk. U Bosni i Hercegovini na neotvorenom tržištu napravili smo biznis EMEJ-a do Founders Platne i Rubina. Na neotvorenom tržištu. Na fizotornom pijacom kezdi činali. Pošto nikad nije došao, odlučimo da oplodimo svoju mrežu i pređemo u drugi biznis. I što da ti nego sada havu za dotati su kid maši kao? Fuel Freedom International, FFI. Razumijemo si FFI. Za nepune dvije godine napravimo biznis. Ti ti je volat meći nato ga zizlete. Po obimu mreže i zaradama peti u Evropi. A keresettel és a forgalom a ötödikek voltunk Európa. 12.000 ljudi u mreži i bezobrazne zarade za naše uzlovi i prostore. És az a körülmények viszonyítva itten az nagyon jó keresettek voltak. I ja u svojoj 41. godini zahvaljujući mreži koju smo izgradili ja i moj suprug. És ennek köszönhetőnek a hálózatot, amit kiépítettük a férjemmel.
sam otišla u penziju i shvatila da u 21. vijeku za penziju vam ne treba radni staž i godine, već vrijeme i novac. Hogyha a huszonnyedik században nem a lényeg a pénz, hanem a biztonság, amit tudunk magunknak ezen az üzleti köröztük biztosítani. Ušli smo u mirnu luku, ne smo morali više da radimo, jer je čovjek obezvijedio sebi izvor stalnog prihoda i odlučim... Volt egy bizonyos állandó pénzforrásunk, és azért nem voltunk kezdetben sikereseket. I odlučim da u 43. godini u naše živote unesem još radosti i još energije i uzbuđenja i rodim dijete u 43. godini, svoje treće dijete, curcu koja je danas ovdje zajedno s nama. Još najbolje, hvala vrima škola za godinu djeca, kada se pripravljaju na uvijek na podolajenje i A zato kada se onda nešto krene u životu, zahvaljujući Bogu i Robertu Paušiću, pojavi se SNET u našim životima, Köszönhetőnek Robert Paušicsnak, hogy bevezetett bennünket ebbe az üzletbe. Ostavimo sve to, što smo do sad radili, gradili, krenemo od nule. Mi da se odhagtuk, amit eddig csináltunk. Sada smo četvrte karijerne pozicije, suprug ima svoj posao, ja imam svoj posao u okviru njegovo. Mind a kettőnknek van saját üzlete, úgy mondanám. To nije ništa u odnosu šta ćemo biti, jer moj cilj je sedma karijerna i moj njegov. Az semmi az mellett, hogy a hanyadik karrier pozíciók vagyunk, hogy a hetedésben. Ali nešto što mi ispunjava i čini sretno. Ami telített és a lelkemet táplálja. Što živim snove u SCNET-u, sanjam snove u SCNET-u. Hogy élem az álmaimat az SCNET-ben. I zahvaljujući svima vama, zajedno sa mnom, pišemo istoriju SCNET-a. To je što je moj motiv u SCNET-u. És mindenjük az ekipa üzletbe. Szemináriumon írjuk a történet. Nekom a iskúszó mrežo marketingu, govori? Beszélünk valamennyit most a hálózati építésről. Iako veliki broj ljudi odustane u samom rádu mrežo marketingu? Nagyon sokan elállnak mindjárt kezdeti. Veoma je teško privući ljude da uopšte dođu da čuju i da počnu raditi mreži marketing. Nagyon nehéz az embereket rászedni arra, hogy barányjanak meghallgatni ezt a I u mrežnom marketingu je 90% zašto bi ja to radio, a 10% kako se to radi. 90% van a tudás, meg a 10% amit mi is belefektetünk mi. Ma današnja tema je savremeni život i SCNET. A tema ugye, hogy az élet és az SCNET. I sama riječ savremeni život, savremeni svijet 21. doba, kako to lijepo zvuči. Međutim, da li je svima nama u toj 21. vijeku, u savremenom životu i svijetu zaista lijepo? Hogy a tema, amit meskelek, hogy a modern élet 21. században és az SCNET, mindenki gondolja át, hogy ez az élet, amit most él, ugye, az méltója a 21. században. Ja ću govoriti u ime svoje države Bosne i Hercegovine, a isto tako mogu joj govoriti u ime ljudi sa prostora ex-Jugoslavije. Beszélünk a saját nevembe, vagyis Bosznia-Hercegovina képviselőinek, de ugyanerről a többi országok is, akik ezen az ex-jug területén voltak. Da vicsina ljudi ima samo jedan plan u život, to je njihov plan A. Csak egy tervünk van az életünkben. Plan A u životu, plan A. Szóval van minden az életünkben egy tervünk, ez a terv A. Imati opciju plana B u životu ima malo ko. Nagyon kevés embernek van terv B. Plan A danas. Terv A. Plan A danas. Je dovoljna samo da se preživi. Za struju, hljeb, telefon i paštetu. Az a terv A, hogy abban, hogy túléljük a hónapot, kifizessük a költségeket arra a hónap. Ako želiš bolji, ljepši, kvalitetni život, život dostojan čovjeka 21. vijeka. Ako se pilate 21. századra, moraš imati još nekoliko ili bar dobar jedan izvor prihoda sa strane, jer to određuje kvalitet života čovjeku, a ne ono što mu je klasika i što je plana. Ako možda ga vidim mi ga i taj rad, omiva tu su mogla okozni i smeli kerešete te njehe za kerešete, to je omima megljivim. Ljudi na ovim našim prostorima su otprilike nekih 20-30 godina doživjeli ogromne lomove i šokove. Ezen a téren, vagyis ezen a tájon, ugye nálunk 30 éve az emberek sokokat ugye még
mindeneket átél. Jer su naše države i ljudi u njima prelazile iz jednog društveno-ekonomskog sistema u drugi. Egy társadalmi rendőrségfelügyelmentek át a másikba, változásokon estek át. Prešli su iz samoupravnog socijalizma u neoliberalni kapitalizam. A socijalizma u kapitalizam. Kapitalizam je najgrublji oblik iskorištavanja radne snage. A kapitalizmu što za najgrublji oblik iskorištavanja radne snage. Najgrublji mogu se da ti osnaja ako munko je. Melje s kostima. Uđmo nja glava ja čunta za njega. Veliki jednu male, brzi jednu spore. Uđe došao pa pesima, ovašu pa kada dođe pa pesima tiše. I običan čovjek sa nasljednim iz prethodnog sistema i načinom razmišljanja. Ne može da se snađe u novonastaloj situaciji. Prespavali smo većina nas zadnjih 20 godina. I većina je još mentalno u socijalizmu. Agyilag sokan még abban a szocializmusban vannak, a minuszi vezető. A fizicski u neoliberálon kapitalizmu. És fizikailag még a neoliberális kapitalizmus. Szóval vada van az fülükben, és rohul le van engedve a szemük előtt, nem lássák, hogy hol vannak. Nem is hallanak, nem is látnak, és nem is reagálnak semmire. Nézus prémét, a bíros tavuszom zsivatú promjene. És nem hajlandó semmit se változtatni az életünkben. I misle, da će nekom čarobnim štapićem, da će se nešto desiti, da će njima biti bolje. És azt várják, hogy valami varázspálca ezt megváltoztassa. U 21. vijeku, neoliberálnom kapitalizmu, bit će bolje samo onom ko odluči da mu bude bolje. Ebben az új században csak annak lesz jobb, aki döntést hoz arról, hogy neki jobb legyen. Po definiciji neoliberalni kapitalizam služi za samo mali broj ljudi koji imaju kapital i profit. A za neoliberalizam žaru služi da čak i kiš ritek fogja pitorunja vađom. I funkcionše na uštri onih ostalih 98-99% ljudi. 99,5% oranje. Nama su u zemljama socijalizma prodali riječ, tranzicija, kao šarenu lažu. Mi nekim gledamo tako sada tranziciju, sud, vatostatašokra. Da ne bi bilo socijalnih nemira, jer dok ta tranzicija traje i kad prođe, bit će nam bolje. Ono ga rivim, hoć ja znam, ko će emuli kako bi nekim najbolje. Nikad više neće biti bolje u tom pogledu. Što še nam ne si ovdje? Zašto? Zato što više nemamo državu koja je vodila brigu da čovjeka zaposli, da ga liječi, obrazuje. Azért az ország tovább nem gondoskodik az emberi, hogy tökéletesen keressen, és a szociális segélyt is csökkentik mindig rosszabb ország. Danas je skoro država u kapitalizmu nevažna i država ima samo jedan jedini zadatak, kako naša, tako vjerujem i vaša. I znate da se to i kod vas dešava. Država u kapitalizmu ima samo obavezu da... Kapitalizmu je vam čak i kutelašnike. Obezvijedi... Bistošivšo. Političke slobode. Politika i sopačarova. Ekonomske prilike. Gazdasági lehetőségeket. Banki, gdje ćete dići, gdje ćemo dići kredite. Bankokat, ahol majd jó krediteket fel tudjuk venni. I odlučiti da da dignem kredit i pokrenem biznis privatni svoj. Fölvegyem a kreditet, a hitelt ugye, és indi csak egy saját foglalkozást. I čekam da tu radi neko drugi, jedno se ja zaposlim kod njega. Vagy pedig. Ili čekam da to uradi neko drugi, a da se ja zaposlim kod njega. Kod pa nego svoga mi jakazdi maš, ostano kome malo oko zašto mi me čak narod upozna. Ljudi na ovim prostorima još nisu svjesni ili se pravi ludi. Ejten, radim kevješ o zagišiteš dolog. Da se industrijska revolucija padom zida završena.
industrijska revolucija završena. Ja, IT tehnologije. Tako da mogućno je uvijek. I prozumerska revolucija su trendovi 21. vijeka. I špelje tim kao uzemljenja bih sam zapravo. Robot kompjuter traka mijenja čovjeka iz procesa proizvodnje i izbacuje ga. I še za ta što da moviš mnogo vatazika tehnologija i što znam ber vidi kisovih čološa, on vajra ki. I danas jedino čovjek treba u mrežu marketingu. I što ono še ga znam ber marketingu, ba tu ti ohalo za ti vidiš ber mekanima. I zato je mrežni marketing i SNS kao kruna mrežnog marketinga. És azért, mert az a építés és a network marketing a csúcs. Zato, hogy ez a legnagyobb pillanat a történelmi szinten az običnó bálos embernek. És ez a legnagyobb lehetőség, ami már a jövő előtt és a jövendőbeli időben. Legnagyobb projekt a szamozapusztítása. Ez a legnagyobb projektum az ön saját magunk, hogy tudjunk munkát magunknak teremteni. Jer zarađujemo od svega što svaki dan svakako kupujemo. To je generalna ideja. Kerešim min da obolomit, min da jedno, min da najbolje, min da je bila tijepa i problem. Čemo me neko pomoć da ovo prelazi. Nešto nije u redu. Malo pre sam pominjala Roberta Kiyosakija. Prije 13 godina smo Goran i ja imali priliku da se lično upoznamo sa njim. Robert Kiyosaki tam gdje te razali, bo Goran na prilike je budu okom bili direkt da hovati. Ja li odašao. On je četvrta generacija Japanaca koji žive u Americi. I Amerika, bo je tudi od... Japanac u Americi, hajde idem. Amerika, bo je tudi. On je opisao četiri načine zarada novca, odnosno četiri grupe ljudi koje zarađuju novac i načine kako to radi. Kazao, kvadrant mi neki išmereš od hodjan tudom tulili mi i hodjan tudom kerešni i kerešetre sedljeni. Zaposleni, samozaposleni, biznismen, investitori. Suvo, prije 10 godina odnos je bio 90% na lijevoj strani kvadrata protoka godina novca. Ja sam sad rekao da pomodalo vodokik šajat izletih vod, bađ pedi grugostak vodokik. I 10% na desnoj strani. Ti sad ovih voda je upodalnog i na kućajat biznisa, bađ pedi investitor vod. Sada je 1% na desnoj strani. Možda je pilno djeca za lijepo na jubu. Ljudi koji su nešto napravili pa novac radi za njih. Ozgo znam da kakvih tvoja većina tako zilatba išao 5-2 vozit nekih. A na lijevo ovih 99% da sve urade da bi ovima bilo dobro na 10 strani. Išao naših pomuda, kad sam minula za otrpi kilac nekih sada kakvih drugozik i šiju te suđazek nekih zmenjenja. Ja sam bila zaposlena, imala fiksnu platu, lažnu sigurnost i bila u vatri da li da odlučim za karijeru ili za porodicu. I valamiko uđe dogostav cijeg, pa je bolo fiks za tišem, vidi, tiraš istonšagom, karijerem, vađiš bitno vasno, vađi karijer, vađi petnika čala. Fiksna plata u 21. vijeku je prevaziđena stvar. A fiks za tiš, obzumiljenih sazovnika, ozma fiksiju. Plata je samo po sebi trenutno rješenje za trajne probleme. A fizetés per pillanat csak ideiglen is megoldás. Danas nije sigurno dokad ćeš raditi ono što sada radiš. Nije sigurno dokad ćemo raditi svoj plaću što sam. Zašto što da munka radim back for one? Žene plaćaju ogromnu cijenu da nađu balans karijere i porodice. Mindig azon dolgozik, hogy megtalálja ezt a balanszot a karrierének, még a családnak is. Zsene, može biti presidnik države, može biti minister, može biti bilo što. Bilbrilni bármilyen karrierpozíción úgy politikában, úgy társadalomban, igen. Ali tuta i tava joj neginu, kad kuće dođe. Pidaj i noša! Ako ovo sve funkcionište i ako imate dobru platu, imate sigurnost, imate karijeru i porodicu,
Obrenovcu, ipak ste i bili, bila sam u najlašijem projektu koji postoji na kugli zemaljskoj. És abban a fix fizetése is van egy téves biztonsági, a karrierje, a családja. Én dolgoztam egy ilyen cégben, ahol ez mind meg volt. Tehát 40 sati zemlisto, 40 godina dáš svojih 40 najjepših godina života. 40 évet dolgozunk, a legjobb éveket dolgozunk. Za 40% od ono što je i sada malo. És kaptuk már a végén 40%-át annak, amit megvalósítunk a 40 év alatt. To je penzija u klasičnom poslu. Az úgynevezett nyugdíj. Da sam ja u pravu? Evo šta je rekao Charles Bukowski. Kako dobraga, čovjek može uživati u tome da bude probuđen u 6:30 sati od strane alarma, skoči iz kreveta, obuče se, nasilu se najede, obavi nuž, opere zube i kosu, bori se sa prometom samo da bi došao na mjesto gdje zarađuje puno novca za nekog drugog i biva zatražen da bude zahvalan za posao koji radi. Dragi moji, to smo mi zaposleni. Ako ne želimo ovu opciju... Ezt a citátot most nem olvasom, mert mindenkinek azt mondja, hogy van a Facebookon is. Onda imamo... Hogyha az ember élvezi abba, hogy reggel 6:30-kor csörögjön az óra, megyen a munkájára, kiúrik az ágyból, fölüldözik, gyorsan nézik el, még WC-re megfonsa fogát, haját, harcol a forgalomban, hogy odaérjen arra a bizonyos helyre, ahol kell sok pénzt valaki másnak, és meg van kérve, hogy azért még hálás is legyen. Akkor ne želimo ovo, onda imamo mogućnost, da dignemo kredit, pokrenemo privatni biznis. Pokrenuti privatni biznis. A megoldásunk erre, hogy ezt kikerüljük, hogy indítsuk saját foglalkozásunkban. Šta raditi danas, kad je Francuz donio ljepše? Mi csináljuk a manapság. Kad Kinez jeftinije? Kinez donio jeftinije, Japanac preciznije, a Francuz ljepše. Ne, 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 ne. Dalo je uvora, zanak može. Szóval is a francia és között, a kínai kínaiak eljöttek és jól csodálkoztak. I ljudi ulaze u privatni biznis kao grlom u jagode. Kao? Grlom u jagode. És akkor csak úgy gondolkozás nélkül bemennek az emberek a vállalkozásba. Ja ne znaju da od 100% privatnih biznisa, 95% biznisa se ugasi u prve 3 godine. És nem tudják, hogy az összes vállalkozás közül az első 3 évben 95% tökéletes. Koliko god zaposlen ima više vremena, a manje novca. A alkalmazottak több ideje van, de kevesebb pénz. Samo zaposleni nema slobodnog vremena, ima malo više novca. Aki magam vállalkozó, onak nincsen szabad ideje, és van valami több pénze. I jedno i drugo je bankrut. Egyik is másik is az csődbe vezet. Nemati novca, ili nemati vremena. Vagy nincsen pénzetek, vagy nincsen időtök. Samo što je bolje nemati vremena, jer je bankrut trenutno finansijsko stanje. De jobb, hogyha nincsen időtök, mert a csődbe járása csak egy ideiglenes helyzet. Akkor csak nem vremena, treba da je svjestan. Vagy sok kucsa nincs pénze, mert nincsen ideje. Da mora nać ključ da riješi taj problem. Akkor kell, hogy találjon valami megoldást, hogy ezt megoldja. Jer imamo jedan život koji nije generalna proba. Mert van egy életünk, és ez nem utolsó proba. I često ljudi u mojim godinama i stariji od mene. És sokszor emberek az én koromban és idősebbek tőlem. Kažu da više vole unučad nego svoju djecu. Više vole? Unučad nego svoju djecu. Azt szokták mondani az emberek, hogy jobban szeretjük az unukákat, mint a pénztárcáinkat. Razumljivo, jer za djecu nisu imali vremena kad je djeca bila mala. És érthető, mert nem volt ideje foglalkozni a gyerekeikkel. Zajedničko za ovu kategoriju, ovu populaciju od 99% ljudi. Szóval most ezek a 99% az emberek közül vannak. Jeste da možemo promijeniti firmu. Az a jó, hogy tudunk váltani céget. Šefa. A főnököt. Ali ne možemo suštinski ništa promijeniti. I dalje radimo za novac i nalazimo se na lijevoj strani kvadrata prodora. Da, ali nije ne tudi kvadrostatni metri, mi nije očako pensije dovozu. I što bavo dovozu. Kako prijeći na desnu stranu biti biznismen? Mi je helizet od jobb oldalom, čak je vako zrugato.
Običnom čovjeku skoro pa nemoguće. Če? Običnom čovjeku skoro pa nemoguće. Jedan odjuman žember, neki žember, nek mojde najedete. Šta znači biti biznismen, imati poslovni sistem? Biti jedan koji pođu izdati ember bolj, kako je jedan izdati rencere. I da sad nam nema realan znate ko je sve kategorija biznisa. Što ste izdati mi je kategorija izdati letazi? Investitori, to je četiri kvadrat, to je igralište za bogataše. Nedjelik kvadrat, to mi okol jacan, oko gozdog emberek. Možemo se i igrati ako imamo milion pa uložimo u dionce i akcije. Ne, mi iš jasno tom kućko, ne, ne, milion kiš, iš o presvijenju perfekta tegbe. U zemlju kao gospodin Radu. Beda, mi da Radu u Rember činata. U stanove, pa jedan Njemac ima 5000 stanova, ali ostalih 5 Njemaca postanar. Sva, možda mi je Neme Tembero kine kvam 8000 lokaša, da je naši 8000 Ember obere bloki. Zašto je sve ovo važno? Zašto sam pričala o svemu ovom? Nije deset emeru. Jedino zahvaljujući mrežnom marketingu. Čako network marketing koji su metode, rekao? Jer se netu. I što zašto je neko su metode? Običan čovjek može preći iz lijevog kvadrata protoka gotovog novca u desni. I djece vrede o Volodoru, Atom, Lepilju, Volodoru. Taj put se zove sloboda. E za zlud put kut samočanak ne vesim. To je samo pitanje odluke. Jesi čak i dvrteški je deša. Kao kad ste odlučili da budete ljekar, profesor, pravnik, ekonomista, ostalo je put i proces. Ovdje je ljudi koji vlaki, ne svorvoš, vođi u gas, vođi kuzgo znaše, išao, ozbiljati tvoja motiva. Ali treba svi da znate da taj put, da sloboda nikad nije besplatna. Ne vidi kako tuđo bude za zlu utkođa, osoba čakvar je utoz, nem indjen. Što veću cijenu platite, veća će vam biti nagrada. Mine, to je mnođu barna fizet, nek mnođu bez sajutovom. U mom prvom projektu su bile krv, suze i znoj. A za nje što uzmete me za konjake što vere, što dizača god. A ono što sam dobila mogu porediti isto sa onim bolom kad se rađa dijete i sa onom srećom kad se rodi. To majice. Ovo to misle baš oni, to mi da zbog fajdilo, a mi trtenikom, ko suri, ko gdje. I što ovo zrlo me, a mi kopo mi ko vegin bivača od žereke. To je sreća i osjećaj dobar kad ste vlasnik mreže organizovanih i zadovoljnih potrošača. E za zvijezde što ću tu jednom što pojete, kad noć hauza, tako ko ić mi gdje gdje tvaša mogu ovakvu savjetva. I da jednom momentu svog života, ako ne želite da radite, ne morate više da radite, imate pasivan izvor prihoda. I šalite kad joj na HZB, odvijete tek ben kur dnevku, kad ne musajte da bi dobro zniš posigio da je vam. I zarađujete i kad spavate, i kad putujete, i kad ste bolesni, i kad se ne radi. I šalite što je pesna, mi koja osoba, koja jutrosta, koja petnika, koja to koja nička, da tek dobro zni. Pošto treba da završim i da ostatak, moj suprug još nešto kaže, a ja obično odkrijem nije nekako prijeme. Nekad bi treba zemljišću par dobri kudu na ferijem da je elektor sve suhto neke admini az ideje. Jedna poruka. Ići Juzanet. Sve što vaše srce može poželjeti. Mi da to krasirate k nekdu tkivani. I vaš um može zamisliti. Što elmeti tu ne elgondoli. Ako budete uporni, istrajni, fokusirani. Moći kao kitor to, pa to kješ prihlađat kao fokus, neš... 2-5 godina. Vrte i mulva. To vam može dati SNET. SNET, a zavljaj to da neki da može. I to sve sve na pitanje. Hvala. Ne, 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 Mađarima, samo da gledaju, ništa ne boju da slušaju. Roberta, ne moraš ti prevoditi, ja nešto znam mađarski. Ne, nemke ako spodiš, ali... Kako je pan komat za mađarsko? Sevekeš. Oj? Sevekeš. Sevekeš. Ovo je dvoj mađaru. Znate, Juta, malo komadu, gdje što komuta, ne u sedem budu, tako će... Sorry, okej, okej, spesne. A pčela? A što, mihačka? Sevekeš. Sorry, o mjesec. Ej! Ja sam slobodan čovjek! Niko slobodan ljudi, ja sam slobodan čovjek! Slobodan sam čovjek! To je slobodan! I slobodan je me, da spada putoš! Slobodan! Lijepi slobodan! Mi ovdje prodajemo slobodu, ne novac!
dao sve posao. E, i mi je to samo čak od ta arogentik i što vidiš, nema pensiš, nema azuzetet. Hoće li radnici biti robovi? Lukašov robotletek. Oni to već jesu. E, pa robot. Hoću da radim kad hoću. Ostavi ovu dugu za papi kogu. S kim hoću. Ostavi papi kogu. Ja kogu se hoću. I zato ovdje skače, ja sam slobodan, jer sam vas dao gu, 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 jer sam vas dao gu. Ljudi, hoće priliku. I zato je to ovdje, ljudi, hoće priliku, hoće mjeru. A zemlja je koliko vam gledate još i toko vam uzovi i sad... Ljudi, ne vjeruju, ništa mogu raditi. Svaki kaže, šuti šta ti znaš, slušaj, izvrši, i gotovo. Ne? Iliš, slušaj kratko, završi. Samo, ovo što činate Vega zdiš kjes? Mi smo na tragu da budemo, da ostvarimo devizu života 21. vijeka po najvažnijem filozofu ovog svijeta. So, mi dođu koji znamo za Gokorsko, že je ona filozofija i cijel tijeli ljuku, že ono najdođu filozofu, že kad ti to atak. To je da bude slobodan, bogat i anonima. Hoć gostav neđe i što tu da prije tuđu na krovat. Slobodan si zato što moraš da radiš kad hoćeš, imaš novac, imaš vrijeme. Sada to omogućava SCV. Sada ozirajte tvoj slobod, mene tu se čina ne ostane to kao sam, ovako sam i ovako sam i to skina na zeštenet. Anonimi smo, jer nas nema na televiziji, u printanim štampanim mailima. Viš, oni imek vođung su, oni to trumpet, nič ne mođu kao hirek, ikbe ne mođu kao hirek, tešik beše vodi. I nikad se nije desilo da je neko reketirao ljude iz mrežnog materija. Više, vidi, nem trti to su zvolaki, žorlo to zembe reketo, ok, od nefer morti ime vodak. Mene, moji prijatelji, iz druge strane zakona koji me poznaju, jel? Ok, kao bi naši kolor trvi neko ono. Prate, šta je Goran radi zadnji 15 godina? Iš vidja neko da Goran mići na ovo to što ti zemlje te vlati. Ma vlati prazno, slabo, ne radi ništa. Ono da šepi činače, ne se visom veselom. Nema ni svog kioska, ni svoje kraške. Ne, ništa kiš botraše, šepi će. Pa šta radi 15 godina? A ti će na ti zemlje te vlati? Pa šta će u njega reketirati? A ten škjeri to da šepi tako. Naše firme, kompanije ovdje na mobilnom telefonu. Da imamo ste nemjeti koji mi cijeli kao ovim telefonu vlada. I to je 21. vijek. E, da pošto iđe sad zato. Ali sloboda nije besplatna, nada je rekla. Da, sad moraš ako ne vinđe. Moraš plati slobodu. Musaj, vidjeti. Moraš se moći čarje. Musaj, hvala slobodu. Ljudi su ginuli za slobodu. Zemlja, kako mi je kao tako, sad moći čarje. Mi ne moramo ginuti. Nekog ne musaj. Ali moramo dati od sebe krv, suze, znoj, raditi. Tako je lopni vjet izračak od konjaka i škela dolgosti. Moramo ići medija sve skuba. Od teješ o fejme kada bi te vidio. Kada si Aleksandar Makedonski pošao da pobjedi veliku Persiju. A vaš Šandor, ali ko on to hoće? Persiju. Ali ko meko ljudi to Persija. I napao kralja Darija. I što Darijevo kira je tamo tamo. Njihova vojska Perzijska je 20 puta vojnjela Makedonske. A Perzija, kako to vaša kusor, vojnju vodni do Makedon. On ih je napao. Da je uvijek tamo to je. Ali prije toga spalio sve grčke, makedonske brodove, da se ne mogu vratiti. Da, ovdje je Perzija, da zove se školim, od kodetu njegov koji je Ermenek ili Kotonak. I udario u sredinu po sve dalje. I što, a koji se prije me pitojte? I uspio je. I šikaju neki. Pobjedio je. Džozio je. Zovemo ljudi, naš bilic je nema bolje. Ozem hiljiko zemlje kada mi uzeti u bemeniče, ne mrejte se kjo. Ali Goran je već 5 godina radimo. Šta? 5 godina još sam tek druga, kažemo prijatelji. Možda moju tebe dolazu. Ali kaže, ti si na pravom putu. De, jo, u tom moj tog. I kad su sredi brava i pitaju ga kuda ideš brava. Ako mi tako što pohođa, ali šte kada si pohođa, to će mene mjesto. Da idem na hač. Idem? Na hač. U Jerusalem na hač. Jo, i šteđo Jerusalembo. I u Meku, ne vazim. Od Mekamo. Kaže, nikad nećeš stići, ti si mali. I što smo tako neki, nekako što ga ovdje nije tkići vaći. Kaže, ne moram, ali sam bar za razliku od tebe na pravom putu. Ne mu znaju da je, ne, ne, ne. Možda mi je daš kada da vam hajde šutim vodim. Ne bi se ti prije neko kasnije. Vaki, u kraju vjeru da vaki kješe vjeru. Jer ovdje smo našli prave ljude, pravog čovjeka. Ben to, tu ju ember, kad ju ember. I zato sam veseo. I što zvijeti ju kad ember?
Znam da neće niko za to už neće. Tu da počekaj ne pokadba da uzmi. Znam da će svak pomoć kad mi je teško. Tu da mi neki počekaj da ne iz. I ako prevodilac ne može prevesti, mi se ipak razumijem. I što mi kao, to baš neki da ne volite, ako je što mi nije kad ne imaš. Ne znam da pomoć je ne razumijem. Ne dobro počekaj da ne imaš. Bog je poslao ideju SC Neta na balkanske prostori Makedonije u Rumu. A zviš što je kudu testo, zrtate, zršte je tutlade to Balkan rešo, koji je zvršao. On je od osnovu gledao i rekao da je pogriješio prema ovih prostora. Iš Fetro Lize, prema kiš osnovu to kibasta me Ezekeo. Nije dao naftu. Ne od tom nekih... Nije dao zlato. Oloid, Oroint. Nije dao uređen kapitalistički ekonomski sistem. Ne od tom nekih Indiju, Kopital i Štorencer. I prepao se da će u svi otići u Njemačku. Iš, i u Štegi, ja to bine, bine, ne mogu peti Njemačku sako. Iš, zelo pa mozište razdime. I rekao, mora nešto u njima dati da ostanu dole. Iš, bodo ko što to zište, iš ostavu da musa neki piše od divani. Preko svoji šopanika na zemlji. Iš, kudu te, te kad kudu to. Robert me ostali, poslala na veštete. Robert, šopanika, iš ajku za veštete. Ničem sviče kod Bini i Škriotozu kod naših temperatekre. Internet radi iz Mađarske, iz Bosne i Hercegovine. A zinti nekoli ide u Osako, uđa uđa pod Osakom, mi ne metro se kod Bosnija. Iz svog sela igra svjetsku utakmicu. I što te follow ball, a vilak je jad nekod jaci. I ono što je najvažnije... I što mi nekada pošao, a mi ko ne gis nekada. Imaš čovjeka ti pomogni. Bak še ih nekada. Ja imam Roberta kad mi je... Nekada mi kao Robert, a mi ko ne gis nekada. Ište nemoj u depresiju ovo, ište nemoj u depresiju ovo. Ja znam čovjeka. Me tu opet hihiljak vela. Kad je Sokrat nosio svijeću u mraku i gledao stari ljudski filozof. A Sokrat su pitao dječja, djece, što ti beš, iš kada še pomi? I pitao ga šta radi Sokrat? Škrede s nekoj pići nas Sokrat. Tražim čovjeka. I špuntao, kada še mozem bet. I mi smo našli Roberta. I mi to nato probajte. Jer prepoznao smo u nju ljudsku. Iš, iš. Znam ga više mi ti da će mi kreći neku. Ja mogu tvoje spodana čovjeka živjeti na takvim živjeti. Ište što, ovdje je prvi, ti bilo kredi jedne Amerike, ali? Nemamo, riješio se zahvalimo. Niče vam su... Jer pojavljamo s marcem stoma. Bar meni to o džonu mezemo. Ponovo se priča. Meni to sive mu gram. Ponovo vidim cilj u životu. Meni tlato vam sve to zelite. Ponovo nas vas. Iš niče, fijele. Iš vod leje kaže da išbe. Jer ne bih da dar više od sebe. Iš tudo kod i turbet, iš energija, tiš mi gleda kaže da iš turbet. Jer pomažem drugima. Med naša ti više vidi. I znam da moram pomoć njima. Kod kako šegi će gledi kiš? Da moram pomoć većini ljudi u našim državama. Kod neki membrek tu kada šegi da mi? Da ostanu zajedno s nama. Kod mađeno kvelim. 68.000 ljudi ode i godišnje iz Bosne i Hercegovine. Hotva nulce za member, even telem iz Bosne i Hercegovine. Natalitet mnogo manji od mortaliteta. Šoko keveše bet suje tek min valak nego. Za 30 godina nas neće biti u toj državi. Hvala mi se imamo ne da šeki od toga. Ne znam šta je bolje u Srbiji. Ne to hoće ove od naših ozaru. Pa ako moja djeca budu imala i ostala od Bosne i Hercegovine. Iš, i djeljke, i kresu, iš opala da po Bosni jaba. Ako nije neke djeves. Moj ideal života nije. Da volim Boga da djeca odu u Australiju od mene. I nema u Valozu koji bude zišten to ospira u minje neko djeljke ima u Australiju. Ima troje i želim da ostane u blizini njihovu. Ko haru djeljke imali šokorom kuzelik. Ali tamo gdje sam rođen. Ko ureksim iške od toho sulete. Volim čita svijet, ali mi je najljepši tamo da... Me, a zeg i svi lako te zeti da lek, da lek se nekimo, a po sulete, a ustajamo, ukoli samo na mene. Samo sam jedno otiđi. Jer sam tu rođen, imam državljanstvo, imam opet, šta radiš, šta to trebaš ovdje, kako te nije stid, nemoj da te ja kažem. A otiđu u Švajcarsku pa kao azilant to reci. A ko to umoviš, tu je Vesekad je i cvjetan, erozijim, iš u Švajcarsku, ovakvi oko Vesekad je kraješ i švijedimo sve. Samo ste u svojoj državi ravnopravo, samo ste u svojoj državi čovjek, i nije više. Čoko zijim, i osjeća tu sa gumbom, eć vođu ko našu ko, iš igazi s ovom lehu. Moj prijatelj Zlatan iz Sarajeva je vrhunski inženjer otišao u Švajcarsku. I dojom ljubaratom, Bernard Kešernin Švajcbo.
Imao platu 3000 franaka. És 3000 frank volt a fizetése. Én upoznal a gyermolyku az izné fabrike, és kocsol szállom zíve. És megismert egy lányt abba a gyárba, és lelkezdett élni. És szállal volna plátsa 6000 franaka, iszni poszadat. És megtudta, hogy ő 6000 frankot keres, havonta, és ugyanazt a munkát végzi el. Kad se požalio gazdi, amikor pásztorolt a tulajdonosnak, rekao mu je, pa zato sam tebe iz Bosne i Hercegovine primio da te plati manje, imam ja u Švajcarskoj švajcaraca. És ő azt mondta, hát azért is fogadtalak téged be, hogy dolgozzál itt, mert a Svájcban tudok mérnököt találni 6000 frankért, de azért vettelek fel, hogy 3000 fideseket. On ga je prijavio kaznu nekoj agenciji, instituciji. És akkor feljelentette ez a mérnök a tulajdonosnak. Posle dva dana. És két nap a később. Mu je zapisala federalna, kantonalna policija, švajcarska vlada. Két napa később a rendőrség jut az ajtóra. Svezali ga, u kratkim gaćima bio, i bija Sarajevo. És összekötöttek, beláncozták, és rövid nadrágba elküldtek vissza Sarajevóba repülőgépet. És 6 godina bez prava ulaska u Švajcarsku. És betiltották, hogy Katéri nem tud belőle a Svájcba. Ja sam rekao, kurit, ja sam išao kurit. Én azt mondtam, mi a tenni sorra. Ova prilika koju ima ovde. Ez a lehetőség, ami nekünk van itt. Ja to u životu nisam vidio. Ja az életemben ilyet nem láttam. Ali ljudi još uvijek ne vidio, rekla je Nada. De az emberek még mindig nem látják. Ovdje uz ove ljudi. Ezek az emberek, ami nekünk van. Najveća kompanija. Legnagyobb cég leszünk a világon. Mi znamo. Da će biti još ovakvi kompanija osnovani. Hogy még hasonló cég lesz még majd alapítva. És lehet, hogy lesznek itt valami kácsolosok. És marketing termék. De nem lesznek ezek az emberek benne. És az emberek viszik ezt a tületet. Az emberek építik. Nem a kácsolosok és a kácsolosok. Az a technika. De ennyi ember. Da znam da ću imat veliki posao. Beda sirem, ješ tudom koji imaš dađu uzeti. Koliko protagonista tog biznisa, tog lidera, mora dati veliki posao. Enji ember, ješ enji vezetio, musaj da dođe eredinje. I zato, Roberto, hvala. Što sam ja sa njim. Hođi je išta nema dok. Što mi je dao prijatelj da kaže nešto po nevolku. Hođi otam gledek, gledeš, hođi li išta nekak par dobro. I zato, smo našli čovjeka kao Sokrat. Ozir me gledati, gdje žem vrati za Sokrat. Mi smo pripremili jedan poklon za Roberta. Od naše partnerske firme izbog stana. Izvinjava se moj pomoćnik, možda uđe kod mi je stana. U takvu SNM, u potrebu na 27. septembra u Mostaru, dvije godine regijske naše posla, regijskog posla u Hercegovini. Hvala lijepo. Kako je kofta među najde kod toliko? Hvala lijepo. Ja ću završiti. E, veze, ne? Ja ću završiti. Želim vam sreće. Puno sreće. Šok šiker ti imam pindeki. Treba će nam. Kjeli toga sreće. Jer i na Titaniku su ljudi bili zdravi. Ne, a Titaniku iš egišineša kod toga zemlje. Obrazovani. Iškola, iškola, da ih zašće im pola. Sreće. Nemo sreće im. Bogati su bili. Vazdavu bi išlo tako. Treba će nam sreće. Iš nemo sreće im. I zato ovdje aplaudiramo. Sanjemo pozitivnu energiju. És azért tapsoljuk, azért küldjük a pozitivnu energiát. Na budemo tvoje bogati, zdraviti i sretni. És hogy legyünk gazdagok, és egészségesek, és boldogok. Oni mali koji ne kredu sada vas. Akinek nem tetszik, ne jöjjön velük. Njima želimo trostruko sreće. Mi károsztom. Sredatom nebenima koja dolazi. Károsztom annyi sreće kívánk nekik, mert kelleni fog nekik az ötben.